I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ono što ćemo danas napraviti je to da ćemo tu unutra, ovak negdje ovdje, ćemo napraviti dolje prostoriju gdje ćemo moći poslije enchantat kad nađemo knjige i kad složimo enchanting table. Tako da idemo se mi u ovoj epizodi sve lijepo pripremiti da kad to sve nađemo i napravimo da možemo si lagano enchantati stvari. Vi za to vrijeme obavezno stavite like, pretplatite se još i obavezno uključite ono zvonce za notifikacije kada izbacim video. A mi sad idemo ovak, idemo, znači treba će nam sekiru, imamo. Treba će nam ovaj iron i daj mi vod. Ok, tu i sad ćemo napraviti ovak. Napravit ćemo od stikova još jedan ovaj iron shovel. Stavit ćemo si ovak tu. I idemo sad, znači negdje, di bi mogli to napraviti? Mogli bi onak... da li da napravimo da ovak ide u tu stepenice ovdje dolje, prema dolje još. Ili da napravimo samo onak... samo ovdje rupu negdje, ovak, na primjer rupu i tu dolje će kao se stepenicama spuštat. A idemo za sad, za sad ćemo napraviti tak, za sad ćemo napraviti tak rupu s kojoj će se po stepenicama spustit ovak negdje dolje i onda sad to trebamo napraviti. Trebamo sve lijepo počistit, ovak i to. Sad ne znam točno mjere koliko nam trebaju za ovaj... za sve enchanting table i to, tako da ćemo mi sad, za sada ćemo napraviti tri svake strane, ovak. Tak, 1, 2, 3, okej, tu ćemo sad ovo. A s ove strane ćemo, ajde sad ćemo vidjeti, idemo pomalo, pa ćemo vidjeti koliko ćemo dugo napraviti. Znači ovo je široko ovak, a idemo staviti još ovak 1, 2, još 3 bloka ovak za sad, pa ćemo vidjeti, ako će nam trebati slučajno još, ćemo još više produljiti. I to je to, samo da se ovako svijetlim tu da vidim di kopam. Okej, tak. Pukao mi ovaj shovel, tako da to bi bilo, ja mislim to. Sad samo da li smo mi dovoljno to. Aha, još jedan moramo ovdje. Ovak. To. Okej, tak, i ja mislim da će to biti to. Mislim da ćemo čak moći tu još nešto odlagat, ali mislim da će nam to više biti ko onaj enchanting room. Doću, ajde, napravit ćemo crafting table i odmah napraviti. Ok, napravio sam ga bez veze, ali stavit ćemo ga ovak tu. Leather treba mi, znači, samo stikovi, ok. Znači, treba nam ovak, ovak, ovak. I sad ćemo samo ovak. Tako, ovo mi daj i daj mi, treba mi 6 leathera ovak. To je to. 1, 2, 3, tak. Mislim da to da. I tu bi trebali staviti onako okno, sad da imamo i ovak, to je to. Mislim da čak je dovoljno veliko, možda ćemo sam trebati još jedan u dubinu, ali to ćemo vidjeti s vremenom kad dovedemo sve. Sad bi trebali nekako ukrasiti malo, sad da vidim kako ćemo mi poklopac te napraviti. Ajde idemo ovak, treba će mi wood, gdje mi wood, ok, tu imamo drvo. Daj mi drva, daj mi drva, ok, mislim da će mi 5, ne, treba mi 6 komada. Čekaj da stavimo mi dirt, ti mi je dirt ostalo, samo ga stavili pod, ne, blokovi. Tu ćemo staviti ovaj dirt, to mi ne treba, cobblestone isto i ovo. Ok, meni se porta enderman tu. Daj mi ovak, uzet ćemo ovak jedan, ovaj dva ovak, to bi bilo to, ja mislim, znači to nam je dovoljno, samo ćemo ovo napraviti. Tak. To mi je trebalo. I stavit ćemo, makar, ajde idemo s ovim, imamo ovog još drva. Idemo baš s ovim jer uklapat će, a nemam tog drva, da imamo dalje zraslo kaj vani. Jer baš će nam se uklapat kroz pod ak ćemo moći tak. I gle, tu mi je zraslo ovo drvo, tako da ćemo pokupit i posadit novo naravno, samo da mi to ovak pocijepamo to i ovaj tu, tak. Da nek nam samo to raste, pa da mogli bi mi i naše povrće koje smo već posadili. Kad smo već tu, zašto ne, okej, ne, neko mi je tu. Enderman ili neko. Tako da gledajte vi koliko toga već ima. Ovak, mi to sve lijepo sve pokupimo. Tak, daj mi tu pšenicu. Treba ćemo kruh radit s nečim. Ovak, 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 tak, tak, to je to. Tak, tak, i daj Enderman, makni se više od mene. Ok, pokupili smo 12 vita i sad idemo ovak posaditi sve ovo, ovak, još ćemo poslije proširiti ako će nam trebat, makar mislim da je ovo čisto u redu. To, dosim, tu, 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 daj mi još ovo, to, jaj,
Kako mrzim kad mi se to desi. Tak. I tu staviti, i tu staviti, to je to. I sad ćemo staviti ovak. Imamo 32 i 16. E sad imamo trske, isuse koliko su trske narasle. Tako da sad sve ovo trebamo ovak pokupit. Tak. I mislim da niti ne trebamo to više proširivati jer šta će nam više od toga. Sad smo iskupili koliko, ja moram jest, uopće nisam vidio. Daj mi ovak. Ja moram se ići po hrane, nemam više hrane kod sebe. Idemo po hranu da lijepo ne umremo. Koliko smo mi dobili uopće? Sugar cane-a 63 smo dobili. Mislim da će nam to biti dovoljno za sad, ali... gle, imamo jabuke tu. To ćemo čuvati za golden apple-ove. Samo da mi vidimo di mi je trska. Dobro, 64 komada, hrana. Mi se ispeklo, ok, imamo ovo. Imamo ovo, tak. Sad samo da se najedemo i pićemo tam dalje. Sad se ja maknem ovo iz ruke. Ne treba mi sad. Idemo samo do drva nekog da nađemo. Ok, on nek tu popada, još kaj misli popadat. Ono tam bijelo drvo nam treba da se napravimo onaj prolaz zapravo kako bi došli dolje u tu kao enchanting room. Tako da ćemo uzeti ovo jedno drvo, nek se to lijepo ruši pa možda i pokupimo ovo stablo ovo za posadit. Pretvorimo ovo i pretvorimo ovako. To je to. Sad nam će nam se poklapati s ovim. Gledajte sad ovo. To je to. Sad možda na drugu stranu stavimo ovako prema sim. Tako, to je to. I ovako ćemo ići dolje. I tu će biti room. A sad ćemo napraviti još ovako. Uzet ćemo, ajde idemo napraviti drugčije malo. Idemo s drugčijim drvom napraviti ovo. Idemo s ovim. Da li je to ovo? Ne, neću s tim, hoću s onim crnijom varijantom. Ovo stavimo tu i ovo, to mi ne treba ništa. Treba mi ovo crno, spurs log, tak, ovo, to je to. Znači treba ćemo to, dolje ćemo napraviti s tom tamnijom varijantom. Znači ovo dolje ćemo sve lijepo roknuti ovak. I stavit ćemo znači pod od drva i mogli bi možda drugčije staviti ili čak ne. Makar, ajde idemo za početak staviti sve od tog drva, tog istog. Pa onda ako će nam se kasnije nešto drugo svijet ćemo staviti nešto drugo. Ovo, valjda ćemo imati dosta. Ili ćemo morati po još ići drva, a mislim da ćemo morati. Ovak, to si... Meni ovo super izgleda, ne znam kako se vama čini, obavezno pišite dolje u komentare kako se čini ova varijanta sa drvom. Gledajte ovo, kako to je zapravo klasično, onak lijepo izgleda. Još ćemo sad ovak tu zidove ove porušiti. I trebalo bi nam biti dosta, ja mislim, ovog drva šta imamo, da ne moram uopće ići kopat. Sad da si ja stavim ovak tu još jednu baklju. Daj mi baklju ovak tu. Bam. Čisto da i vi vidite kaj kopam. Tako da ovak. Tak. Okej, sad će mi trebati malo ovoga. Jer mi je tu i stone. Dobro, to. To je to. I sad ćemo ovaj zid pokupuniti ovako. Mislim da će mi trebati još. Mislim da će mi definitivno trebati još drva. Tek sam sad vidio koliko je ovo zapravo veliko. I mi imamo još 8 komada. Ovak. To je to. Nemamo više ničeg. Idemo vidjeti gore da li možda još imamo kakvih drva. Ali jaj, mrak je pao, zatvara je vrata. Bićemo gore. Drvo. Ok, imamo dark oak plank. Ne. Nemam više ničeg, a nama pala noć, tako da idemo spavat i idemo ujutro vidjet za još ovih. Ok, pićemo van i treba nam sad dark log, kako se već to zove, nemam pojma, ali treba nam, uglavnom nam treba taj dark, ta dark vrsta drva. Ako kužite kaj očeric, makar ja sam tu sve već uništio drva, idemo vidjet tam gdje je ova trska u daljini, možda ima tam tog crnog. Vidim nešto tam. Kako lijepo izgleda ovaj tu pjesak i to. Ok, tam ima neko cvijeće, ali čini mi se da nema ovog drva kojeg mi tražimo. Ok, evo nas nazad, idemo sad ovak nutra i to je to. Idemo sad mi napraviti naš zid. Imamo, dosta toga sam mislim uzeo i mislim da će nam biti dosta. Da li sam ja stvarno ovo napravio? Idemo provati ovak, idemo provati nešto skombinirat, idemo vidjeti kako ovak izgleda. Ajde daj mi ovo, daj mi ovak, 1, 2, tak, i 1, ok, treba će nam do sim. Idemo provati napraviti pola, da vidimo kako će to izgledat ovak, do sim,
I onda ćemo i pod napraviti pol. Ovak. Može čak i dobro ispast, makar nisam ni htio da tak ispadne. Tako da ćemo uzeti ovak tu, znači pol do sim. Ići ćemo do ovdje, čak ćemo nam i taman negdje ispast drva. Jer mi se stvarno ne da tražite, to. Ta zapravo, ta varijanta drva. Tako da ćemo samo mi ovak sve to pocijepat. I staviti ovu crnuju. Čak ovo i dobro izgleda. Ne izgleda toliko loše. Zapravo kad pogledaš, tu bi mogli staviti tipa na sredinu. Kao neki, neku još jednu varijantu. Da, tu će biti još neka druga. Možda ćemo staviti bijelu. Jer baš dobro izgleda ovak. Ali stavimo ovo, ovo. Da. Samo da stavimo mi ovak tak, tak. Tak, tak za sad. I ovo čak niti ne izgleda toliko loše. Aj stavit ćemo bijelu baš. Po cijeloj sredini ovak. Baš me zanima kako će to izgledati. Idemo staviti ovak. Daj mi drvo i daj mi 16 ovih. Mislim da će mi biti dovoljno 16. A, ne treba mi ovo. I daj mi blokove. Ćemo tu staviti sad. Ok, mi ne treba to. To. To je to. I daj mi sad 16 ovih. Ako treba, ići ćemo. Tu su nam odmah bijele, tako da nam nije problem. I sad imamo ovak. To. 2, 3, 4, 5, 6. Tak, znači da će biti po sredini bijelo, makar ne izgleda mi nešto dobro. Sad kad sam to napravio, tak da ovak do sim i bijelo, makar. Pa okej, okay, izgleda sam kad bi trebali tu još ovak. Opa, da, pa ovo niti ne izgleda toliko loše. Ovo čak i okej okay izgleda, znači sad smo si napravili cijelu pripremu praktički za naš taj room i kad uđemo dolje da vidimo kako to sve izgleda. Izgleda okej. Okay. Tu će biti onak za enchantanje, tu će biti anvil, znači da se ono može napraviti, spajati knjige i to. I to je zapravo to, ako se sviđa ovo, obavezno stavite like, pretplatite se još, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!